učim, sve super, da. Da, sad ću da učim, baš me briga. Igraš igrice! Odmah se gasi taj računar, jasno? Neću da se dižem i neću da završavam uopšte i ne dolazi u obzir. Verni, ugasit ću ti kompjuter! Zanima me kako ćeš ugasiti kompjuter, magijom! Da! Magija! Kako si mogla to da mi uradiš? A sada u dnevnu sobu očekujem te tamo. Dobro, ustajem. Ali, umjesto da učiš, ti igraš te glupi minicra. Kako se usuđuješ? To je užas. Znaš šta? Baš je briga za tu tvoju istoriju. Briga me. Znači, nerviraš me. Ćao, vidimo se. Dobro, ne moraš da učiš više nikad. Briga me.